Produkat je konkurisao za neku školsku platu svake godine. Kao što znamo, bude organizovana Božićna škola sporta. Ove godine to nije moglo iz opravdanih razloga. Mi smo hteli da ipak deci priuštimo da to ne bude Božićna škola, nego da bude letnja škola folklora. Krajem avgusta, početkom septembra, bilo bi besplatno za svu dečicu, tako da želimo da ipak nastavimo tu tradiciju zimske škole koja bi sada bila letnja zbog opravdanih razloga.